Pozdrav Aleksandra, pozdrav gledalcima YouTube kanala Diskretne heroji and diskretne heroine. Pre svega, Aleksandra, hvala na pozivu da učestvujem u tvojom projektu. Malo kasnim, obećao sam, kasnim, malo sam zauzet na poslu zadnjih par nedelja, ali nema izgovora i eto, ovo će biti moj udeo u tvom projektu. Jako lepa tema, jako lepa fenomenalni govornici pre mene, pogledao sam ih sve na tvom kanalu. Diskretni heroji. Sama reč heroj je malo teška za mene, tako da ja ne smatram sebe nekim herojem, ali kao što je jedna gospođa spomenula u njenom videu, da li smo srećni, da li se nas ispunjava to čime se bavimo, to što radimo u životu, na poslu, život porodica, što bi rekao Dr. Happy, da li danas zaista postoji taj balans između života i posla, nekako se to sad sve spojilo, sve to sad zajedno. Da, kod mene je to sve zajedno. Zadovoljstvo na poslu, zadovoljstvo u kući, zadovoljan sam čime se bavim, zadovoljan sam pozicijom, firmom, velikom korporacijom za koju radim. Zadovoljan sam svojim timom sa kojim radim. Ja sam u ovom mestu došao pre jedno 5 godina i u tih 5 godina mog konstantnog rada sa ljudima, sa lokalcima, trening, moje nesebično deljenje mog znanja, mog nekog tehničkog znanja, sa svim, sa operaterima, sa tehničarima, gde sam bukvalno od najobičnijeg, ne znam, perača sudova napravio tehničara, inženjera. To me čini sretnim, to me čini zadovoljnim. Prošle nedelje sam uradio sam jednu analizu gde su svi moji zaposleni u glas rekli da, mi smo srećni sa tobom, mi volimo da radimo sa tobom i svi ti, trenutno moj management tim je u stvari krenuo sa mnom pre jedno 4-5 godina. To mene čini sretnim. To mene čini zadovoljnim, što sam napravio jedan krug ljudi oko sebe koji mi veruju i kojima ja verujem. Takođe imam ogromnu podršku iz corporate managementa, 10 puta veću podršku od moje porodice, od moje predivne supruge, male ćerkice, ogromna podrška familije iz Srbije, koji su uz mene, koji prate moj razvoj i taj neko napredovanje. Ne tako davno, odnosno, bit će da je to već bilo davno, pre jedno 10-11 godina ja sam napustio Srbiju u potrazi za poslom, hteo sam da putujem, da radim, da zarađujem. Pardon. Radio sam u Gruziji, u Andori, u Turskoj, u Azerbejdžanu, mnogim mestima i nekako na trenutnoj poziciji koji sam, to je nešto kao dividende, kada skupljate dividende i sad, znači, sve to što sam, gde god sam radio, sad to sve došlo na naplatu. Sve to onako moje iskustvo, neke moje ambicije, želje za napredovanjem, pa eto, pretopile su se u moju trenutnu poziciju kao generalni menadžer. Sa timom prošlog meseca smo postigli 365 dana 100% availability naših sistema. Inače, naša korporacija ima jedno 10-ak timova kao nas u celom svetu.
tako da je moj tim ovde od perača sudova, napravljen od perača sudova, bez namere da uvredim perača sudova. Tukli smo jednu Dohu, jedan London, Birmingham, Toronto, Miami, Orlando, tako da izuzetno sam ponosan na svoj tim, srećan sam uspehom. Put je bio trnovit, ali eto, poruka bi bila, moja poruka, Aleksandra, za tvoj projekat bi bio da prosto ljudi ne odustajte od svojih ambicija, ne dajte svoje ambicije, budite heroji sami sebi, budite svoji, učite, delite to što znate. Uvek mi se vratilo desetorko, kad god sam ja nekom nešto dao, uvek nekako se to vrati kroz nešto drugo. Umeđu vremenu, ja sam inače diploman inženjer elektrotehnike, a ovde, koliko sam već 5 godina u ovom mestu, ja sam završio sam master studije na finansijama, eto, to je znači još jedna potvrda tome da stalno mora da se uči, stalno mora da se napreduje, postoji cilj, definitivno moja pozicija trenutno generalni menadžer, to nije to moj krajnji cilj, idemo dalje, učimo, studiramo, zalažemo se, to bi bila moja poruka, Aleksandra, tvojim gledalcima. Ne odustajte od ambicija, postavite svoj cilj negde u budućnosti i onda će vam se put sam kasti. Aleksandra, hvala još jednom na pozivu, pozdrav svim gledalcima i samo napred. Pozdrav!